da će u etno selo, sigurno uživa sa Mikicom, tu je joj Bane i to. Šta kažeš ti, Đole, za nju iz to? Pa ništa, ja se zaista nisam nadao nešto tako tanje, ali dobro, svakako ja je opraštam, eto, ona živi za tu muziku, nadam se da će Ša ispuniti tako neke njene želje, tako da, eto, pozdrav za nju, šta da kažem. Eto, važi, Đole, inače, eto, se vratimo malo na tebe i na tvoje dešavanje, da, ti si, eto, preživao si sinoć, da kažem, udarac, napad, fizički. Nije ti bilo svejedno, vidjeli smo koliko si plakao i koliko te to sve pogodilo. Pa eto, što kažu, od samog ponedjeljka kada je krenula ta nedjelja sam eto, doživio, ajde to, tanje, manje, više taj pek njen. Ali zaista ovo što mi je Stefan uradio, nisam se nadao. Zaista nisam imao neku lošu juče nameru, sprdao sam se, mislio sam da neće tako loše reagovati prema meni, mada i pre toga bilo. Iste neke svađe naše su bile, ali nije se tako desilo. Ali eto, na kraju je ispalo to što je ispalo. Naravno, on će biti tužen od strane moje advokatice, tako da će sve to biti pokrenuto. I eto, nadamo se, eto, Ivana juče rekla da će biti debelo kažnjen. I tako da, eto, šta da kažem, mislim... Da, vaš taj sukup traje već dugo, mislim, Pa, taj sukup... Par meseci datira i nekako i tvoja krivica i njegova krivica, što uopšte... se niste, da kažem, sklonili od jednog drugog, da niste sedeli jedno preko puta drugog, da neke reči koje ste izgovarali, niste više, znaš svaki put ste pominjali sve isto, majke, očeve, ne znam nija šta, mislim da eto, to je vaša greška, gde nekada kad vidiš da je neko u nekom stanju, u rasulu, da ne treba to potpaljivati, ne znam ja šta. Naravno, fizički kontakt ne može niko da opravda, to je katastrofa, ali jednostavno, eto, pokušajte u narednom periodu da nekako izbjegavate te vaše rasprave, sukobe i vređanje, psovanje, tako da, eto, to je negde, da kažem, moj savjet. Da, hvala. Što se to tebi desilo, nisi zaslužio, ali eto. Ništa, hvala vama što ste me pozvali u ovu emisiju, tako da, evo, to je to. Mogu ja da kažem, ako nije problem. Naravno, Stefan, ti će biti, naravno, eto, hvala ti, Đole, vidimo se. Prijetno. Evo ovako. Brani mu komšiju. Dobar dan, Stefane, dobar dan. Ne da ga na mu komšiju. Darima, pozdrav za mog oca. Evo ovako. Će biti tužan, to sve. Jedan minut sam treba, prostite što sam nenadno došao. Svako bi to... Sad je već koliko, 5 mjeseci, 20 i nešto dana. Od prvog dana, ovaj gospodin meni vređa mrtvu majku. Želi da mi otac umre. Priča mi za dedu najstrašnije stvari. Udario me 3-4 puta šamar. Udario me da mi je krva nos išla kada je bio šlag. Skidao mi je gaće u toku emisije. Vređao me najstrašnije, provocirao svaki put kad su nominacije. Da uvrede koje mi je govorio, jebem ti, jeti mamu mrtvu koja se okreće u grobu. Svršavanje po faci moje majice. Dobro, ne treba sad, jednako neće biti, nećete pustiti. Monstruozne uvrede koje sam ja trpeo i maltretiranje psihičko u toku emisije, konstantno mi pričao od 100 do 150 puta mama ti je k, tvoja mrtva mama ti je ovo i slično. Još jednom apelujem, još jednom li to uradi. Ja sam mu rekao kad izađem odavde, ne tužba, nego ću da se obračunam s njim. Sve pare koje sam ja izgubio, što kaže da sam debelo, kažem će da mi vrati, on lično. Će mi vratiti. Jer ja nisam ovdje došao da meni neko uzima iz džepa 10-20 hiljada evra zbog njega. On je meni uzat. Vratit će. I kunem se moje mrtvo majkom istom tom kojem priča će mi vratiti to. Tužba o to nije problem. Ja sam tužba za tako, ja sam poznat po tome. Ja sam imao, kad sam bio mlađi to. Nije problem nikakav. Ja nisam narkodiler, kako me nazivaju, ali da sam branio čast moje porodice, mog oca i moje majke. Kad me neko dira i napada, jeste, branio sam. I ovo je uzelo maha. Ovdje sam preko 15 puta ovdje dozvolio da me neko udari, da me neko pljune, da me neko polije vodom, brašnom, slično ubaci u jezero, skida gaće, lupa šamare. Nijedan put nisam uzvratio, nijedan put. Ja sam obećao svom ocu prvenstveno, ja sam obećao nekom iz ove kuće da neću biti agresivan, da nikog neću udariti. Što je mnogo, mnogo je. Od koga je, dosta je. Sve u životu postoje granice, jednostavno postoje limiti za svakom. Dobar dan, ja se samo izvinjam, da kažem, samo prenesem svoje advokatici, da, evo, on je sad izjavio, znači, ovo je javna iznuda novca, reketiranje, znači, javna iznuda novca, reketiranje i javna pretnja. Tako da, eto, sve je to snimljeno, tako da i to imate. Hvala, izvinite. Dobro, vi očigledno da nećete prestati sa vašim, eto,
nekim provociranjem i taj problem će morati nekako da se reši. Naravno, naravno, Stefane. Ja sam samo želeo da kažem hvala puno što ste mu gostili nijedan minut. Mislim da postoje. Jel mu se ti obraćao kad bi on ne bi te uzimao? Ja u životu mu se ne obraćam. Njega ne, za mene čovek koji radi na hotline-u, on može samo radi u gradskoj čistoći pored toga što radi u hotline-u i ovu šansu što je dobio od velikog šefa da učestvuje ovde, izgovara takve reči kako izgovara. Svako zna kako se ponašao prema meni, svako je to video. Nikad ga prvi nisam, on meni ni ja u inostranstvu živim i radim sa ozbiljnim, uglednim ljudima. Mene sramota da imam konverzaciju sa njim, bilo kako. Znam, eto, ne bi njegovim. On nema ni obrazovanja, kao nešto slično. Isto u gradskoj čistoći, ja samo nešto kažem, da jednostavno level koji sam ja dostigao u inostranstvu mi ne dozvoljava da se spuštam na njegov level izražavanja, obrazovanja, ponašanja i kako se za uvreda koje on upućuje. Ja nemam razlog na to što je Jan još postao pitanje, ja nemam razlog da se njemu prvi obratim. Ali čast moje porodice, moje mrtve majke i mene ima da branim bilo kom trenutku i bilo kom mestu ukoliko pokuša neko da mi se izživljava na meni i da mi se tako obraća. Eto, izvinite, hvala lepo što ste... Hvala ti, Stefane, hvala ništa, hvala tebi, svi, to su vaši ovaj... Koliko god ostao, da li ostao jedan dan, još sutra budem išao kući preko sutra, ili ostao do kraja, uvek ću biti pošten i častan do kraja trenutka. Sami mirate kako, svi ovdje sami od ništa živ bio. Stef, eto, to su bili Stefan i Đole, ali mislim da je red da mi naše prijatelje, Stefane, prijatelje emisije, kažemo. Naravno, eto, Janjuš, izvoli. Mislim da, eto, naši prijatelji emisije su, kao i svake nedelje, mi ne menjamo ništa, je li tako, Stefane? Ne menjamo ništa. To je, naravno, Hotel Mediteran u Bečićima, kladionice Šansa u Crnoj Gori, Splav Konzulat, restoran Maša, pivnica Crni Petao, igraonica Maštovgrad, tu gdje ću da se zaposlim, Bože zdravlja, izuvaću i obuvaću djecu, 500 eura će mi dati Nina, sigurno. Šta fali? Andrejevo etno selo, to je generalni spozor i pjevajska pivnica od mog druga prijatelja. Tako da, to su naši sponzori, veliki pozdrav za sve njih, eto. Pored njih, naravno, fudbalski klub Zvezdara, Janjuše, pozdrav za... I Čukarički, zaboravimo. Da, eto, pozdrav za sve moje prijatelje. Dobro, Matijašića, naravno. Ja se, da, eto, nadam se da se spakovao, Janjuše, se spakovao, šta misliš? Ja mislim da je čekirao kartu, definitivno više nema šanse da bilo ko uđe, gdje bi on mogao da bude sa mnom jedan na jedan. Duško je ovog puta opet dobio i sve su manje i manje šanse da čovjek može da povrati bilo šta tih 20 dana u Dubaju. Ja mislim da se on pomirio s tim. Pomirio se on, vidio je on koliko je sati. Eto, veliki pozdrav i za Duške i za, naravno, Matijašića. Naravno. Da nastavimo dalje naši prijatelje emisije. Naravno, eto, Fudbalski klub Zvezdara, Vila Valjevsko, Aza, Kafe Inkognito, frizerski salon Šupica, naravno, Hotel Hills, Belgrade, kod moje braće... Nikad nisam bio u Hillsu, eto, znaš. Eto, viš. Ima li bazen? Kako ne, Janjuše, kako ne. Prelep hotel i bazen i sala za proslave. Vidjet ću što je nešto, nevjerojatno, u centru Zvezdarske šume. U sred Zvezdarske šume, onako, priroda, lepo. Mada sam vidio malo kada je serija bila. E, da, u seriji ovoj što smo gledali baš je bila ta vila. Tako da, dalje, Cafe Dolcino, Ami Company, Novi Sad. Naravno, eto, pozdrav i za Two Brothers koji su nam napravili. Za True Brothers, veliki pozdrav za Two Brothers. Dukserice, stvarno, eto, hvala vam još jednom. Moramo da pomenemo, naravno, i emisiju koja je svakog dana u jutarnjem programu na Red TV-u. Emisija se zove Ne gledam ti ja to. Znači, svakog jutra sa vama Jelena Pešić, Bora Santana, Milica Kemezi i Filip Đukić. Veliki pozdrav za njih. Nadamo se da ćete kupiti mi nešto za rođendan. Eto, koliko vas spominjamo, stvarno falimo vašu emisiju. Da, eto, znate da mi je rođendan 12. marta, mislim da bi bio red. Neverovatna emisija, kažu da je bukvalno ono pišanje, kad moram tako da kažem, snima, smijanje. Ko vodi, ne i ne bilo. Tako da ispratite svakog jutra sa vama na Red TV-u i naravno restoran Taverna koje do sada nismo pozdravljali, eto, braća Kojić, veliki pozdrav za braću Kojić i porodicu Kojić. Sigurno slušaju Acu. Za Lakija i Marka veliki pozdrav, ljubi vas brat, tako da, eto, to su bili današnji prijatelji naše emisije. Janjuše, a mi možemo, eto, dalje da nastavimo sa našom emisijom. Naravno, očekujemo Milicu i Mensura, pa ćemo posle toga imati jednu isto tako ljubavnu priču koja je sinoć. Došlo je do davljenja, do grebanja i na kraju opet do cmakanja. Da, to vole ljudi. A prije toga, dok ne stignu Mensur i Milica, mi idemo, Stefane, na još jednu pesmu i vraćamo se veoma brzo. Ostanite uz nas, dragi gledalci. Idemo na sljedeću pesmu.